Vlade Divac, osnivač fondacije Ana i Vlade Divac, rekao je na panel diskusiji Filantropija nema granice da uvek kada dođe u Srbiju želi da promoviše filantropiju na pravi način. 3 milijarde evra godišnje u proseku u prethodnih 10 godina u Srbiju stiže iz dijaspore u vidu doznaka, naveo je VD direktora Uprave za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu Arno Gujon. Vlade Divac, osnivač fondacije Ana i Vlade Divac, rekao je na panel diskusiji Filantropija nema granice da uvek kada dođe u Srbiju želi da promoviše filantropiju na pravi način. Dijaspora u doznakama uplati 3 milijarde evra godišnje, naveo je VD direktora Uprave za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu Arno Gujon. Arno Gujon je na panel diskusiji Filantropija nema granice rekao da su davanja dijaspore velika, višestruka i raznovrsna. 3 milijarde evra godišnje u proseku prethodnih 10 godina u Srbiju svake godine stiže iz dijaspore u vidu doznaka. Uglavnom su to lični transferi, članovi porodica šalju svojim porodicama. Ako čovek nije pomogao svom bratu kada mu je bilo teško, malo je verovatno da će pomoći i svom komšiji kada i njemu bude bilo teško. I zato je pomoć naše dijaspore važna, rekao je Gujon. Vlade Divac, osnivač fondacije Ana i Vlade Divac, ističe da njegovo srce pripada ovim prostorima, njegovom narodu. Uvek kada dolazim u Srbiju željan sam da promovišemo filantropiju na pravi način i mislim da svako u bilo kom delu svog talenta može da nađe prostora da promoviše neke prave vrednosti, a filantropija je svakako jedna od tih, kaže Divac. Tokom 2020. godine ukupna vrednost registrovanih donacija u Srbiji iznosi više od 50 miliona američkih dolara. Od toga dijaspora je donirala 4,2 miliona u humanitarne svrhe, od kojih je 2 miliona dolara bilo namenjeno svim inicijativama i projektima Republike Srbije za suzbijanje pandemije COVID-19. Zato prošlu godinu u fondaciji ne vide samo kao godinu krize i pandemije, već i godinu dobročinstva i solidarnosti, zaključeno je na panel diskusiji Filantropija nema granice koja je organizovana uz pomoć Američke agencije za međunarodni razvoj USAID.